kada mi je zaista žao što ne možete da čujete pre samog snimanja šta moja publika divno ovde priča sve, ali jednom ćemo vas tajno snimiti pa ćemo pustiti svima da čuju. Često mi kažu hvala ti na savetu onom, evo koristimo savet taj. I da, drago mi je što pomažemo mnogim ženama, što zajedno sa nama uče neke stvari. Međutim, postoje žene od kojih ja veoma volim i da čujem i da naučim i koje znaju mnogo više i mnogo su praktičniji od mene. Naša gošća je već uveliko i priznata i poznata glumica, velika umetnica koju svi rado gledamo i koja nam uvek izmami onako jedan lep i blagi osmeh na licu. Međutim, ona je pored svega toga predobra domaćica. I ima mnogo hobija. Žao mi je što u jednoj emisiji ne možemo da pokažemo sve njene kvalitete i sve hobije, ali zato se dobro koncentrišite, slušajte, jer imamo tu čast da je sa nama danas Gorica Popović. Pa nije divna najava, već ste divni vi koji zaslužujete takvu najavu. Hvala ti, stvarno. I zaista to mislim. Jednom sam vas, kad sam bila malo mlađa, slušala na jednoj televiziji i pričali ste upravo o tome kako vam nije jasno da žene ne kuvaju, da ih to ne zanima. A ja sam, tada sam samo izlazila i nisam to radila. Jesi naučila sada? Da. I sada mi je tek jasno šta ste tada hteli da kažete. Naravno, skoro sam opet pročitala neka javna ličnost, devojka mlada izjavila, ne kuvam ništa. Mislim, ja ne znam kako neko može time da se hvali. Nije u pitanju da jedeš, da ne znam šta, nego prosto kuvanje je takođe jedna vrsta umetnosti, kreativnosti i prosto svako mislim da treba da isproba neke stvari. Tako da nadam se da će mlade dame da shvate to i da se uhvate kutlače i... Međutim, nije samo stvar kuhinje, već vi znate i mnogo drugih stvari. Slikate, pišete, patchwork radite. E sada, ne znamo svi ni šta je patchwork, ali drago nam je što ćete vam pokazati. Pokazat ću vam danas. Ajmo da vidimo. Ajmo gore, onda... Pretpostavljam da je to nešto što bi žene mogle da nauče. To je jedna od najstarijih tehnika. Čak kažu da je nastala, neki kažu nastala je u praistoriji da je pećinski čovek tako što je sastavljao krzna od životinja, sebi pravio odeću, da je to već prvi patchwork. A, od komada tog krzna. Od komada. Dakle, to je patchwork, krpice, rad sa krpicama. Znači, od otpadaka, naravno ne samo od otpadaka, nego uopšte od krpica koje imate, a kojih ima i da se kupe, naravno. Sastavljaju se razne stvari. Može i od stare garderobe. Zapravo, to je tako i nastalo kao siromašne žene su to, možete da vidite u filmovima, recimo kaubojskim ili nekim. To je naročito razvijeno u Americi, u Kanadi, ali, boga mi, i u celom svetu. I one su sekle, sastavljale i nastala je ta umetnost koja se razvila do zaista fantastičnih granica. Mislim, to je toliko kreativno, tu imate toliko kombinacija da prosto ne znate šta ćete pre. Ja sam donela ovde jedan moj prekrivač. Donela sam... To ste sami uradili? Pa da. Molim vas onda da pokažemo, pogledajte kako... Ovo je stvarno predivno. Ovo kada vidim u onim radnjama za opremu kuće, uvek se oduševim kada vidim. Pa jeste, tu ima mnogo rada i to ne može da se naplati uopšte. Znači, sad ako me pitaš koliko sam ovo radila, ja ne znam. Radiš polako, kad imaš vremena, pa prekineš, pa ovaj... Vidiš, ovo su neke takozvane zvezde, znači... koje se, evo, sad ću to da pokažem kako se to pravi u stvari. E, molim vas. Ja dok nisam, ja sam samouka, znaš, postoji kursevi, može da se ide na kurseve, postoje alati za to, postoje zaista interesantne, ovo mi je za posle, čekaj. Evo vidiš, znači sastaviš dve krpice različite, lice na lice. I onda se ih... Onda ih ovde... jednu iscrtaš dijagonalu, pa sa mašinom sa dve strane po pola santimetra
to prošiješ. Štep. I onda, kad si dobila to, ti jednostavno isečeš to. Aha. Zato ispajamo, zato što posle se otvara, jel? Posle se otvara i evo ti sada dobiješ to. Predivno. Odseku se takozvane uši ovde, malo vidiš, da nam ne smeta pri štepanju posle. Odseku se uši. I ti si dobila, znači... E sad, gledaj šta sve može sa tim. Znači, sad mogu razne kombinacije da se prave. Čekaj ovde da može da se vidi na ovom lepom belom. Znači, možeš da praviš... A da, varijantu, da, koju god želim. Imaš varijante, da bom. Evo, imaš ovu varijantu. Vidiš. E, onda imaš varijantu ovu. Aha, da. Možemo da se igramo kako god hoćemo. Tako, da bome. Onda sam radila neke zidne. Evo vidiš ovde imam zidni isto. Postoji ne samo ovako od krpice, nego postoji to našivanje i to je jedna tehnika. I ovo je to tako jednostavno nešto što je kao zidni patchwork, u stvari može da stoji na zidu. Onda sam pravila neke da budu upotrebne ovde, napravim džepove i onda tu mogu da slažete, da. Kutlače iz kuhinje ili makaze ili ne znam već šta, olovke za spod. I sve stalo i leptiriće i sve se sami radili. Sve sama, da. Pa ovo je zaista predivno. I evo sad se onda nameće pitanje, žene kažu, ali ja ne mogu sve da stignem. Vidite, evo sad i direktno odavde ćete otići na probu, spremate predstave, glumite, kuvate kod kuće, pravite ovo, imate izložbe, pišete. Pa ne znam šta da ti kažem, Nataša. Jednostavno, to je neki višak energije koji ja usmeravam kako mi padne i uživam stvarno. Ja ne mogu da samo sedim i da blejim i samo da gledam. Ja sam čak razvila tehniku kao Napoleon, koji je mogao da radi više stvari istovremeno. Znači, mogu da gledam TV seriju koju obično krimiće ili film neki dobar, a plus da radim ovo. Zaista. Tako da, eto, to je. E pa to je za svako poštovanje. Gorice, mnogo vam hvala što ste nam ovaj deo pokazali, ali budući da ste vi tako domaćica, pa nekako je red da mi vidimo i neki bar recept. Pa hajde. Pa hvala vam. Ajmo da učinimo. Odlučila sam se za nešto vrlo jednostavno, slatko. Dobro. Samo ću oprati ruke, izvini, da me ne ogovaraju. Kako radim. Mada je Jamie Oliver napravio karijeru tako što je samo kidao prstima, radio, svi su ga ogovarali kako nije baš to sve po propisu, ali on napravi. Ali u kući mi radimo rukama i prstima, naravno, da operemo ruke, ali... Ali ovo je važno zato što moram da mesim, što se kaže. Dobro. Odlučila sam se za jedan mali slatkiš koji ja zovem Mirina salama. Mira je moja pokojna tetka, od nje sam uzela, znači nema tu neke tajne. Dakle, od oraha, 300 grama oraha. Mlevenih. 150 do 200 grama čokolade. E sad tu može da se pravi kombinacija. Da bude manje oraha, više čokolade. Da bude manje šećera. Šećer dodajete po volji. A ovu čokoladu koju imamo, to... To se struže. Bolje je da se struže nego da se rastapa. Brže je. I evo, znači, nastružete lepo čokoladu. Crna ova za kuvanje ili bilo koja? Crna, najobičnija, najbolja je ona. Ajde da ne pravimo razliku sada. Dobro. Ne, to će... Tamo ćemo dobro. Evo ovako. Znači, u ovaj dublji sud stavimo orahe. Dobro. Stavimo čokoladu. Treba mi jedna kašika da lepo ovo promešam. Stavimo sad šećera, ajde, nekako ćemo da, nećemo preterivati. U prahu. Ne, u prahu šećer, da bome nećemo preterivati sa šećerom. Dobro. Jedno jaje. Sirovo, živo. Dobro. I ovde smo naseckali žele bombone. Malo ćemo da ih pospemo šećerom, da se ne lepe. Kad se ovako iseckaju, one znaju da se lepe. E, ovo je mala tajna. Malo ih šećerom pospeš. Da, super. I onda se one malo razdvajaju. To su ove kockice. Jeste, najobičnije žele bombone. Najlepše da budu tako u tim raznim bojama. Samo smo ih iseckali na manje. Da, bome, na komadiće. Dobro. I sada ćemo sve to
Naravno i rum. Obavezno. A rum obožavam, dobro. Rum. Koliko ruma je tu bilo otprilike? Pa bilo je onako po... Znaš šta, ovo sve malo odokativno, znaš, da bome, zato što... I možeš da probaš, da vidiš da li si u nečemu preterala, da li ti nešto fali. Evo, sad ćemo tu, dobro, to je malo sve na brzinu. I sada... Kad se to lepo pomirilo, to se zove, pusti ga da se pomiri malo, svi sastojci. Upoznali su se dobro. Upoznali su se dobro. I sad ćemo lepo da formiramo veknicu. Pospi malo prah šećerom tu. Ovako ćemo. Sad tu mogu da se naprave i dve, recimo. Ja obično pravim, pošto su to zapravo sitni kolači, onda napraviš dva komada. Da budu tanje. Da budu tanje i onda da budu manje, da bome i seckaš ih. I lepo ga pospemo. Evo ga. Divno i lepo izgleda. I stavimo da se negde suši na hladno mesto, može i u frižider. Pokrijemo lepo ovako jednom salvetom. Znači, ne možemo odmah da jedemo? Pa možemo, ali je lepše kad se... Ajde, probaj. Lepše je kad se osuši, znaš. Kako da ne probam? A i tanko se seče. A tako, još tanje. Zavisi koliko gostiju imaš. Ja ne znam da li ste vi od onih koji čekaju kraj kad svi odu ili unapred malo. Ne, ja unapred. Unapred, dobro. Ajde, probaj. Čekajte vam. Probaj, baš me zanima. Da li ti se dopalo? Vidiš kako je još meko. Odličan, brzi kolač sa orasima, čokoladom i žele bombonima naše drage Gorice Popović.